Lampe, hoćeš da krenemo? Da, mi imaju prednost. Da, evo, tako? Kurir. Evo, ovako izgleda. Posledicom, odnosno ekcemom. Pa, to je ono što sam malo pre rekao. Hvala u www.happytv.tv gde vas očekuju sve najaktualnije informacije iz zemlje i sveta. Sada je pravi trenutak da čujemo i vremensku prognozu, odnosno vremenski izveštaj. Trenutno u Beogradu je 14 stepeni, do kraja dana, kažu, bit će i do 20. Na vremenskom izveštaju. A mi ćemo se potruditi da vam ovo jutro ulepšamo i razveselimo najaktuelnim informacijama. Biće reći o demenciji, ekcemima, pravilnom načinu ishrane, štetnim efektima dijeta. Sa jednim od naših gostiju razgovarat ćemo i o tome kako svako od nas može da poboljša svoj kvalitet života. Svakako vam obećavamo i više nego interesantan program, ali evo šta vas još očekuje ukoliko ostanete s nama. Čućete kako spremiti blitvu na najukusniji način. Zašto je duboko oranje jedna od najvažnijih agrotehničkih mera. A potom ćemo pričati o tome kako preventivno delovati na demenciju i da li je moguće zapravo preventivno delovati na demenciju. Kako ne bi bilo iznenađenje da čujemo da li ima radova na putu ili isključenje vode i struje. Slede servisne informacije iz Srbije. Svi znamo da je blitva jedna od najzdravijih namirnica, ali ne vole je baš svi. Često su prizori da deca odbijaju da jedu to povrće. A tajna ljubavi prema tom povrću leži upravo u načinu spremanja. Kako prepoznati kvalitetnu blitvu i na koji način je najbolje spremiti? Mi smo istraživali na našim pijacama, pa da pogledamo neki od recepta. Jutarnji program sa listanjem štampe. Hoćeš da krenemo? Da, mi imaju prednost. Da, evo, tako? Kurir. Evo, ovako izgleda. Vitamina D. Dobro. Evo, jedna jako zanimljiva informacija jeste da lekove je bolje uzimati noću. Mnoge lekove, uključujući i statine, protiv povišenih masnoća u krvi, bolje je uzimati noću, a ne ujutru, tvrde naučnici. Još pregršt tema u doktoru, svakako... Kupite doktor kako biste imali bolje zdravlje i lakše funkcionisali na poslu, a i u životu inače. Hoćemo da nastavimo dalje. To je bilo to, pa ćemo nešto kasnije i sa drugim temama. Moram ovo da pomenem, pošto mi samo... Zdrava hrana. Da, smeješ mi se za taj džumbir koji ja pripremam uvek. Kaže, savet plus, 10 načina kako da izlečite gušobolju. Med, džumbir i limun su najbolji melem i za grlo. Eto, pošto ti ja konstantno pričamo, počet ću da spremam i sa medom džumbir. To je bilo čak i odlično. Pratite vesti na našem sajtu www.happytv.tv gde vas očekuju najaktuelnije informacije iz zemlje i sveta. Trenutna temperatura u Beogradu je 15 stepeni, najhladnije je na Kopaoniku 8 stepeni, u Nišu 12, Kragujevcu također 12, Kraljevu 10 stepeni. U nastavku da pogledamo kako nas vreme očekuje do kraja dana, ali i naravno. I od nas dvoje, nadamo se da ste već ustali i da pijete prvu jutarnju kafu. Ne kafu, nego limunadu. Kao što uvek kažem, pre kafe uvek mlaka limunada, pa doručak i onda sve ostalo. I uz Happy TV započete vaš dan, odnosno vaše jutro. A na programu naše televizije svakog vikenda sa Akademsko-kulturno-umetničkim društvom Ivo Lola Ribar učimo korake folklora. Ovoga jutra vodimo vas u jugoistočnu Srbiju i učimo igre iz Gornje Pčinje. Govorimo i o demenciji. Sa nama je profesor dr. Dragan Pavlović, neurolog, psihijatar, neuropsiholog i profesor fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju. Verovatno se ovi pojmovi sada čudno zvuče i strašno zvuče i nekako su tabu tema u Srbiji, ali poznato je da čak 20 godina pre pojave prvih simptoma promene, odnosno demencije, počinju da se javljaju neke promene na mozgu. Može li se već tada otkriti neka predispozicija i kako? Šta je u stvari uzrok demencije? Dakle, ova čestih metaboličkih faktora. Alzheimer je jedan oblik čest demencije, je li tako? Koliko zapravo pacijent ima uslova da se brine samo sebi? Mi
smo malo pre da postoje različiti oblici Alzheimerove bolesti. Demencija. Demencija, da. Da li u slučaju, i mi smo mladi, pa se desi nam se da nešto u toku dana zaboravimo neku obavezu da odradimo, da li... Posledicom, odnosno ekcemom. Pa to je ono što sam malo pre rekao, znači nega. Nega je ono čime treba stalno da se bave, to je jedna stvar. Solarium, nego su to dermatološke ustanove gde rade dermatolozi. Uglavnom da sumiramo da kažemo da je prevencija glavni vid, da kažem, čuvanja svog organizma i čuvanja kože. Teške šminke, kako ste rekli, sledi dobra nega lica. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Gost jutarnjeg programa Happy Televizije bio je primarius dr. Aleksandar Adamović.